Danas je veliki dan za Ajduk Mediju. Ja idem da kupim novu jaknu. Neću više snimati ovoj žutoj jakni koja se pojavljuje u svakom klipu. I još jedna stvar manje bitna. Napravili smo neki studio, tako da ajde vam pokažemo kako to izgleda. Nalazimo se na tajnoj lokaciji na Novom Beogradu. Ono po čemu ćete moći da nas prevalite je po ovoj slici gde fale dve ove. Dve puzle. Ali studio. Ajde. Ovo zapravo nije studio, nego je više kao neki radni prostor gde ćemo Pere i ja da dođemo, obradimo i eksportujemo fotke, importujemo fotke, video. U suštini ovo je naš radni prostor. Tu smo postavili jedan 103 metra, imamo laptop Perin, novi ovaj M1 procesorom, uradit ćemo uporedni test njegovog i ovog mog iz 2015. Imamo kompjuter, nije najnoviji, ali vidjet ćemo da hoćemo da radimo streaming, Counter sigurno. I imamo volan, tako da neki Assetto Corsa će da padne, neka simulacija, neki navak malo da vozimo online. Pošto nemamo bolji komp, pozivamo sponzore, ako žele da nas sponzorišu, vam daju neki brutalan kompjuter, monitor dobar imamo, pa da možemo da streamujemo i neke malo jače igrice. Uzeli smo televizor, imamo ozvučenje, to nam sve služi da dođu ljudi, drugari naši mogu da sednu ovde, da se zavale. Sedne brat, zavali se ovako, Pera pusti šta je montirao i gledamo na TV-u. Još jedna veoma, veoma bitna stvar za sve koji se bave video i foto editingom je energica. Imamo tu neku energicu, čisto da nas malo podigne kada se uspavamo. Pogled je nešto na čemu ne treba štedeti. Mi nismo štedili na našem pogledu, uzeli smo ovaj, imao IKEA jeftino. Dolazi sa sve decom, sa kliskom kada je sneg. Kada je lepo i sunčano vreme, ima tu košarkaški teren, pa dođe druga ekipa iz IKEA, oni se smenjuju, znate, kad je zima, onda dođu ovi snežna deca, a kad je leto, dođu ovi što igraju košarku. U fiokama držimo sve naše stvari, od foto opreme i sve, kao što su ukrštene reči, par diskovi dodatni. Ovde nam je neka lampa, neka rezervna torba, oprema za GoPro. Ovde je gimbal, dron i romantične sveće. Imamo plavu, imamo žutu. Ovde su nam neki objektivi, blicevi, sve ono što generalno ne koristimo. Imamo brown i ova fioka. Tu su ove stvari za televizor i još društvenih igara, kao što je Ne ljuti se čoveče, zelenu, Mica, Monopol, imamo narandžastu, ovo ako hoćeš da prenoćiš, imamo crvenu, Schraffziger, fiksni telefon marke Panasonic, imamo plavu bez kutije, pernica, kaži jedan broj. Kaži jedan broj od 1 do 2960. 1389. Sistem lančane proizvodnje. Lančani sistem proizvodnje. Ništa, Pero, ovo da naučiš do sledećeg klipa. Veoma, veoma bitno za naš posao. Na stolu je Pera ovde pobacu neke knjige, to je ono kad neko dođe da vide da smo mi tu ozbiljni igrači. Znaš, I am, to je crno-bele fotografije sa nekim motivacionim porukama. Snaps, isto nešto black and white. Pero, šta je? Imamo grain. Aha, ovo je domaći magaz. Pa tu su moje fotke. Tvoje fotke? Vrati. Op, evo ga, Petar Marković, Srbija. Da. Au, ludilo. Nismo zaboravili na Papija. Donali smo u miksetu, on tu može tako malo da se igra, da stiska ovako ove stvari, tu iz levog u desno. I da to bude ekstra. Da. A i dobro je za karaoke, realno. Dobro je za karaoke i to služi čisto da on ima šta da radi. Kad Pera i ja sednemo i radimo nešto pametno, on može da povlači ove slajdere i da glumi i da radi nešto. Pošto predstavljamo studio, red je da vas uvedemo i u ono što danas radimo. A
Danas smo finalizirali zapravo ovaj drugi deo specijala, koji ćete već verovatno vi gledati dok izađe ovaj klip. I sad ćemo po prvi put da ga pregledamo, da imamo šta smo tu radili. Znači, ovo je sad ono final 5 koji gledamo pre uploada na YouTube. Ajmo da sednemo, pera. Pa i od Isuzua. Molim? Od Isuzua. To je u Pirotu. Le desno! Pero nešto ozbiljeno. Pa to što smo se izgubili. Izgubili smo se, nismo mogli da ih nađemo. Pobegli nam. Bože mu prosto. Prijatno. Šta je ovo? Affogato. To ti je kafa sa sladoledom. Što si ozbiljan. A pera je još ozbiljniji. Nije ovo pera, ovo je papi. A ovo je... Nego obojci imaju naočare, pa te bune. Da, i brade sve. Da, da, da. Si na njegu sam. Kada na mene viče. U tuđoj zemlji se ne bi zalutali, a ovde u Pirotu, unako. Nikad nismo bili, bro. To znamo. To je. I to se dešava. Da. Ništa tu nikom. Nego dok se izvuče. A evo vidiš, ovde sam uspeo da se okrenem. Ali dok se izvučeš, nezgodno, ne možeš se okrenem. Da, da uzao mi, jel? A kome ti to kao govoriš sada? Publici, tebi. A meni, aha. Znači, vi ste kao neki savjetodavci u tom smislu. Voditelj. Voditelj. Voditelj, pa lepo, dobro. Jeste vi angažovani od nekoga za to da budete? Od strane Happy televizije. Od Happy, od moje Happy. To će ići između parova. A to pe? Da. Pa ja znam. Ko je pa ova sad? Kija Kockar. To ono što je pobednica. Pobednica. Što hoće da bude pevačica, a ne znam da peva. Piša supruga Slobe Radanovića. Jel bezalo? E, špiškim. Pa dobro, i to se mora da gleda. Pa šta će? Ti kuca mi, dete. Pa gledaj. Stara planina. Stara planina. Evo ga, babi, zub. Ja ovo pričaju o toj staroj planini, da je mnogo lepo. Tu je neki... Otvori gep. Gladan. Gladanje. Gladanje. To što je buco. Drog. Drog. Kako droga? Ovo, sladina, ovu slaninu ja volim. E, dok papi kuva, možemo malo da pričamo ovom automobilu. Što on to kuva, na ulici? Da. Na putu? Da. Na vrh planine. Na vrhu planine. Na vrhu planine, a? Ovo ne izvolite. A? Vidi? Da. Bolje nego pljeskavicu da smo kupili. Pa ja. Ovako kuvano. Fora Savine, evo ti. Da. Vidi. Kako ti se sviđa? Odlično, odlično. Daj možda prođe na televiziji. A ti u zadnje vreme nešto nećeš da... Pa kad sam uzimao? Da, pa i nećeš ni da nosiš ništa ti, ti nikad ništa, da, da. Pa moraš da uzmeš nešto kad dobaš. Neće on da nosi uopšte ništa, mislim, Vuk uvek hoće. Pa dobro. Kaže, dobro mi dođe i ja spakujem, pa onda ima i za dva dana, na primjer, da. Da, tako mislim da ti je zvonio telefon. Jel da? Da. Poznajem sad i Peru pored tebe. Pa poznajem i ovog dečka ovaj. Ovo je nešto je dobro televizor stalo, jel? Da, da, da.